Ćao svim mojim YouTube pratiocima, ja sam make-up artist Kadri Ćirena. Prvo da vam poželim lep i uspešan današnji dan. Probajte da ga provedete napolje ako možete, da iskoristite ovo divno vreme. Jedan lep sunčan jesenji dan je napolju. Ja sam do malo pre bila i uživala sam uz kaficu u jednoj baštici, ali sam umeđu vremenu, pre nego što sam došla ovde, morala da se vratim do jedne veleprodaje, da vidim da li ima nešto novo. Moram da priznam, sam zavisnik od kozmetike za šminkanje i to je katastrofa, ali ok, to sam ja, to je moj posao, ja to volim i uživam u tome. Svratila sam do veleprodaje na Novom Beogradu, u pitanju Aleksandar, veleprodaja, i našla sam tamo nešto vrlo zanimljivo, veštačke trepavice. Ja sam inače pristalica, kad je šminkanje u pitanju, veštačkih trepavica, posebno iz komada, jer nekako oku daju glamurozan izgled, istaknu ga i stvarno oko dobije jednu drugačiju notu, fantastično. Ali složit ćete se sa mnom, nisu sve trepavice baš lepe, neke izgledaju kao nastrešnicu kad stavite, one, ja ih zovem kineske trepavice, jer kad zatvorite oko vidi se s kilometra da imate veštačke trepavice, onako plastične su. Takvih nisam pristalica. One koje obožavam, to su Ardelove trepavice, ove, koje na bilo kom oku izgledaju stvarno prirodno, kao da imate namazanu fantastičnu maskaru. Neku full, kao sa onih reklama, znate. E sad se pojavila druga varijanta. Znači, ovo je, vidite, koliko može da se vidi, s jednim redom, a sad su se pojavile double i to je nešto što je novo. I ja sam morala da ih uzmem da probam, evo sad ćemo da vidim, da vidite kako to izgleda, vidite koliko su gušće. Sad ne znam da li može da se to vidi na kameri ovako. Evo, da probam nekako da stavim. Vidite kako ima duplo. I onako malo su uzdignute. Mislim da su fantastične, iskreno ne znam. Evo sad bi da ih demonstriramo, pa da vidimo kako to izgleda. Ono što vam je neophodno, to je naravno lepak, maskara, pinceta i trepavice. Preporučujem svima da pre nego što zalepe trepavice, obavezno namažu kreonu sam kapak, da namažu tanak sloj maskare, a kreon je obavezan kod devojaka koji imaju svetle trepavice. Zato što ako stavite tamne trepavice, ispod su vaše svetle, bez obzira koliko god da kasnije namažete maskaru, vidjet će se ta razlika. Zato zapamtite, to obavezno je. Evo ovako, sad ću ja probati da demonstriram, da vidimo kako to izgleda kad se one zalepe. Ja sam inače našminkana, na kreon neću stavljati, maskaru neću jer je imam. Naravno, ove trepavice su definitivno lepe. Evo ovako, namažete lepak. Nadam se da mi ne zamerate, ovo je levo strano u pitanju, nadam se da će se to vidjeti. Ja imam ispod ogledalo, pa... Vidite, to je jedna. Naravno, budite oprezni zato što lepak koji stavljamo za trepavice u komadu nije trajan i naravno sporije hvata, tako da trebamo neko vreme. Pa onda ga zalepite, nemojte puno treptati da ne bi se odlepile, jer se često dešava da se odlepe uglove, posebno u unutrašnjem delu ugla, i onda to izgleda katastrofa. Vidite, namazala sam. Idemo u drugo oko. Nikako nemojte lepiti trepavicu više od kraja spoljne strane, da ne bi vam dobili tužan izgled oka. Slobodno malo pritisnite da lepak uhvati. Ako vam se desi da ne uhvate ovdje uglovima ili ovdje, slobodno dodajte lepak. On je transparentan, beo je sada da bi vi
mogli da vidite da kuda da se krećete, ali to je to. Nadam se da se vidi. Evo, ako ja ću malo sačekati, prelepo izgledaju. Mogu vam reći da ih na očima uopšte ne osjećam, ali priznam, trepavice ove definitivno jesu za večernji izlazak, za neku specijalnu priliku, za snimanje, ali za dnevnu varijantu bila bi too much. Za dnevnu varijantu bi vam preporučila definitivno individualne trepavice. Znači, to su one u pramenčićima koje se stavljaju i koje definitivno bi izgledale prirodno. E sad, pošto nam se vezao lepkić, malo smo sačekali, uzmete maskaru i spojite vaše trepavice sa veštačkim. Napolju je malo buka, moj lokal se nalazi u glavnoj ulici, ovde prolaze i autobusi i kamioni i sve živo, tako da nemojte mi zameriti. Ja dole neću dodavati jer već imam, ali ću malo pojačati kreon. Prilično su duge, tako da jedva vidim kuda da prođem kreonom. Ali nadam se da vi to vidite. Nadam se da se to dobro vidi. Definitivno oko stvarno izgleda prelepo s ovim trepavicama. Ja ih ne osjećam na svojim očima i definitivno su super. Devojke, preporučujem, još jednom da vam pokažem. Znači, u pitanju su duple, double up, tako da Ardelove trepavice. Sigurno sam da možete da ih nađete na štandu u tržnom centru Ušće, gore na spratu, ispred Zare, gde se prodaje Nixova šminka i ostalo. Pa, izvolite. Puno vas volim i puno vas pozdravljam. Pišite mi, kao što ste već do sad radile. Slobodno možete praviti komentare ispod YouTube snimka. Ja bih to voljela, čisto da vidim u kom pravcu da se krećem i kako mogu da vam pomognem. Ljubim vas puno i pozdravljam, vaša Irena.